Nema onog zanimanja koje obuhvata sve društvene i humanističke i naučne i sve druge vidove ljudskog stvaranja. To su učitelji imali. U to vreme su bili sjajni đaci i sjajni profesori. To znači da sam ja bila oduševljena njihovim odnosom prema profesoru, mada je bilo i, da kažem, mangupa, kao što je Lazar Ristovski, koji je već bio predodređen da bude glumac. A profesori su bili izuzetni. To su bili bardovi svog poziva sa 2 fakulteta. Ako pitate moje studente koje sada srećem, sad su proslavili 50 godina i pozvali su me, a ja sam mislila da potrebim tu ružnu reč, oštrokonđa. Oni su rekli, ne profesorice, vi ste bili samo strogi i ozbiljni, a ovde u Soboru oni koji su ostali, sretnemo se. I već je poslala meni smešna krilatica, profesorice, ništa se niste izmenili. Ja kažem, znam.